Mirela sanjala Nešu, pa presrećna. Mislim da se udajem. Mirela Lapanović ponovo je na sedmom nebu. Ona je blistala od sreće dok je iznosila svoju nominaciju. Nominovala je Nikolu Lakića, ali nije cvetala zbog nominacije, već zbog svog partnera Neše. Njemu je napisala poruku, ljubavi, uskoro stižem. A tad su je zamolili da objasni šta to znači i otkud sad to da opet voli Nešu. Sad je sve u redu, a i sanjala sam ga ovdje, a to mi se nikad nije desilo, tako da sam zaista srećna, rekla je Mirela, a potom dodala nešto što je još više iznenadilo sve. Mislim da se udajem za Nešu nakon izlaska iz realitija, rekla je presrećna Mirela Lapanović.